malo nam vreme ne ide u prilog, zato smo odlučili šta? Da dođemo na doručak, da se malo častimo. Da pobedimo vreme. Ne može nam ništa. Mada ja mislim da nam ovo vreme ide u prilog, da treba, kišu su najavili veliku danas, već je počela malo, ali baš su najavili kišu danas i sutra ujutru, tako da očekujemo padavine, što nam je samim tim i test proba šta smo radili i šta smo odradili. Da. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u novi video. Dobar dan, dobro jutro, dobro veče. Bolje vas našli. Bolje vas našli, da. Ako do sada niste, stisnite subscribe da nas podržite i hvala vam puno svima koji ste se subscribe-ovali, pretplatili i zapratili naš kanal do sada, od kad smo vas to počeli u posljednje vreme da molimo, mislim da zamoljavamo. Nismo baš ono. Nismo molili, ali smo dali preporuku. Stvarno nam znači, a vama eto, ništa ne menja, a ima vas dosta koji nas gledate i opet hvala vam puno na tome i hvala svima što komentarišete. Naravno, imat ćemo jedan video zahvalnice, to smo u planu da... Vrlo uskoro, ne sad samo zahvalnice, ali između ostalog da pomeremo i sve vas koji ste uz nas i koji nam pomažete da, eto, održimo se na YouTube-u, zaradimo nešto od YouTube-a i ulažemo te pare i vi sami vidite gde. Tako je. Nego, neke vedrije teme. Sloba je ojačo, malo je pocrneo i ja pocrneo. Malo više, malo je izgreban, malo... Ali dobri smo. Radi se. Junački rane. Prešao je u Ronu. Da, napustio sam Home Depot. Da. Današnji plan i program je da vam snimimo malo, zaboravili smo da uhvatimo kadrove sad kući starog tog, te mašine za grejanje. Svako moramo biti uz njih danas, došli se da nam instaliraju, kao što smo rekli u prošlom videu, da je crkla klima i ta mašina koja je za grejanje i pokreće tu klimu da radi. I rešili smo zamenimo, bilo nam je, rekli smo, ne znam da li smo spomenuli cifru, to se iznajmljuje i to će koštati nekih $200 mesečno iznajmljivanje. Kao što sam ja rekla u prošlom videu da mi pije vodu zato što sve te račune možemo kada odemo da radimo taksu i prijavimo prihode stanara, onda prijavimo i rashode. Druga stvar koju smo malo bolje hladnije glave kad je to sve prošlo, mislim nije sve još ništa prošlo i još nam ništa nije prošlo, ali kad se kao malo sleglo do sutra ujutru, mi smo ono što kažu do života ili ti lifetime, kako kažu ovde, mirni što se tiče servisa, održavanja, kvarova, sve to uključuje, znači, tu našu pretplatu, tako da je to bar jedna briga manja ako se nešto desi, oni imaju tu 24/7 ekipu koja izlazi na teren non stop, 0/24, tako da tu smo mirni, samo preuzmeš poziv da i... Stanari zovu, pokvarilo se ovo, ono ne radi... Nema problema, pošaljemo... Samo pošaljemo majstora i to je to. Da. Oni su došli dole, sad se već organizuju, kao i svaki posao, početak je najteži, ima ih trojica, da valjaju nešto mi onako, ali okej, baš nas briga, imamo garanciju, pokriveni smo tako da, samo taj plin da malo ne zeznu i moraju da seku deo plafona, vidjet ćemo šta, ne znamo ni mi tačno zašto i zbog čega, ali eto, vidjet ćete i vi. Kasnije ja kažem Slobi, pa znaš šta, da idemo mi da se malo počastimo doručkom. Stvarno nam je onako, sinoć smo imali lepo veče. Imali smo strava već. Jeste, zahvaljujemo se dečku koji nam je kopao oko kući, što nas je pozvao i ugostio u jednom prelepom ambijentu koji ćete, nadamo se do kraja leta da ćemo naći termine da se potrefimo i da odemo i da snimimo u kakvom ambijentu mi to budemo. Jeste. I stvarno nam je značilo. Jeste, kako nije. Skoro negde smo bili kod Zdenke i Toma, to ćete isto gledati video, nismo puno snimali, ali neke stvari koje sam ja prvi put videla u životu, ali to ću vam objasniti u tom nekom od sledećih videa, smo eto malo snimili i vama ćemo pustiti. Oni su nam dali taj neki, ja kažem, mini odmor, bili smo 2 dana kod njih, 1 noć. Hvala im puno i na tome da se malo resetujemo. Ja mislim da nismo otišli posle svega ovog što se dešavalo, bili bi još gori. Još luđi nego što smo sad. Da, 10 puta, verovatno. Šta još? I eto, taj dečko što nam je kopao, mi namerno nećemo da ga imenujemo, jer on slabo ga nekad imenuje, ja ne. Da, nećemo Marka da spominjemo ovdje. Ali ga nećemo snimati, ne voli dečko mi da se spominje da se snima, ali svakako veliko hvala na opuštajućoj večeri. Sinoć provedenoj večeri tamo.
i njegovim prijateljima Kanađanima i mogu da vam kažem da Kanađani bar, ako ne, da su i gori od ovih naših Balkanaca. Gori su od Balkana. Da, tako da eto. I onda eto, mali doručak, mi seli ovde, prvi put smo ovo je Sunset Grill, prvi put smo ovde kao služe doručak ceo dan, to jest oni radi do 5 popodne, ja mislim samo. I onako i seli kao, hoćete kafu, ja kažem, hoću i donesu mi ovako kafu, ja kažem, Slobi, osjećam se kao na Kubi. Kao da, tako su nam misli, da je neki vibe. Jeste, vibe, da. Jeste, ja kažem, sad idemo na plažu posle, ali nema od toga ništa. Ali pocrnili smo što? Da, mislim, vidite vi ovo. Ja imam one, kako se zove, ovde gore sam bela, vidite kakav, pogledajte vi kakav je to prelaz. Noge onako, ali Pa to je ono, građevinci. Pa da. Ovo mi je vozački lakat, a ovo mi je od lopate lakat. Tako da, to je to za sad, čekamo da nam donesu, snimit ćemo vam, eto, što smo i poručili, koliko smo i platili i kako smo zadovoljni. Eto, prvi put smo ovde. Da. A doručkujte i vi ili ručajte, zavisi kad nas gledate, pa da idemo da radimo. Nema sedanja danas. Odmaranje je samo sat vremena maksimum. Sat vremena? Maksimum. To je previše. Evo doneseš i brže. Taman smo joj rekao, sad ćemo još da čekamo kad smo završili prethodni kadar. Njegovi su bolje prženi nego. Ali ne vidi se, hoću da im pokažem. Aha. Ajde prvo tvoje. Jeste. Moram da prezentujem. Ovo su 3 pržena jaja, over easy. I ispod je ovo se zove Pimail bacon i ovo je neki hollandeze sos koji ja nisam sigurna da sam probala i da volim. Volim. Ajde, daću tebi malo. Ajde. Nije loš. Pa kao neki bešamel s nekim dodacima. A moje? Aha, hoćeš završiti? Da, ovo je kao oni to zovu domaći pomfrit. Malo mi izgleda kao onako, a Slobin izgleda lepši, tako da ću ukrsti njegov, on možda jede moj. Moje sa lukom. Ma neću ja luke, samo zato što je... Pogledaj to. Philly cheese steak i prvo što sam primetio da su porcije ogromne. Da, a ovo ti sir kao. Lepo. Lepo. Slobin što ti dobar ovaj krompir. Pa sa lukom ja ti kažem. Da su ga zarešili. A ti neću ja sa lukom. Aj mi da jedemo. More. Jedini problem što vučem još od nas dole je što moram sve da jedem sa hlebom. I sad kako ja ovo rani eggs ili ti tekuća jaja da ne umačem. Ali dobro, evo snašla sam se. Ima mi malo neki šmek kao, ne znam da li je sos. Nije ti, ono? Ali sljedeći put bez sosa, sigurno. Slobini krompiri su bolji. Zato što su njegove još prepržili sa lukom, a meni samo tako. A? Kakav ti je steak? Znači to je kao Philly steak, ima sira, paprike. Da. Ono meso samo tanko sečeno. Dobro je. Češ da te priseče, da ti uzmeš pola. Zeznula sam se za sos. Nije baš da mi se ne sviđa, ali sam mogla i bez. Ali nema veze. Inače, holandezi sos u pitanju. Ovaj holandezi sos je kao iz Holandije, šta? Nemam pojma. Ako idete u Holandiju, ne uzimajte sos. To sam htjela da vam kažem. Nije baš sad ono katastrofa, ali sam mogla i bez. Znači, ne volim holandezi sos. Ne vidi ti se glava. Otpala ti glava. Nemoj, Sedimo
Ja se nisam izborila, ostalo mi jedno jaje i nešto slanine, krompira, malo sam samo pojela, nije mi leglo, ali dao mi je slabo deo sendviča, nisam ni to pojela mnogo, ali dobro, 2 jaja sam pojela i slanine. Nije da nisam, ali jednostavno mi taj sos nije slabo se evo bori s ovim steak sendvičom i on je isto njegov krompir pojeo, tako da sljedeći put ćemo otprilike znati. Krompir možemo da podelimo. Mnogo krompira, velike su porcije. Da. I sedim preko puta nas ovde, pa čovek i žena, ne mogu kažem sad da su matori, ali jesu stariji, ali drže se. Evo i sada čitaju novine, piju kafu, uživaju. Ja kažem kako ljudi imaju restoransku kulturu, onda smo shvatili da smo Sloba i ja restoranski nekulturno, jer mi samo uđemo, jedemo i idemo. Baš se Baš se ovo, si se opustiliš, kaže Sloba, nisu ni na telefonima, nego čitaju novine. Tako, eto. Kaže Sloba, pa i ti bi sedla negde pa da može upališ cigaru i to. Ja kažem, znači Kuba. Ne idemo na Floridu u penziju, na Kubu. Kuba ili Srbija? U Srbiji nema more. Sem onoma more... A more bio? Ne more mi je, nego more... More, More, bre, i to ima, a more nema. Pa ne, mislim za sedenje tako. Ili Grčka. Čitanje novina. Pa to jeste. Evo, od sramote, stvarno sam ostavila puno, nisam uspela. Sloba. A ne mogu, ako pojedem krompir, neću moći ovaj sendvič. Velike su porcije. Ali više mi se sviđa Slobin krompir. Moj je kao više, u stvari ovo je kao kuvano, nije prženo. Ali nema veze. Evo mi kafica, Sloba pije vodu. Da. Sad ćemo da platimo i doma ćemo i da vam pokažemo. Idemo kući. Idemo dalje, ne kući. Kući staroj. Ne idem, prvo idemo u prodavnice da se vratim. Da. On odmah kući da ide. Šta ćeš kući? Pa Boga mi, poskup ovaj doručak, ali je i obilan. Obilan jeste, ali ne vredi. Ne vredi? Ne, definitivno ne. I što, onda ćemo morati drugi da obilan? Pa šta, plaćaš krompir i to. Pa dobro, to jeste, ali... I pazi da im ostaviš tip, znači će bude $50 okruglo je. Ali, ako ti kažem da je u Beogradu, u Borči, popara 420 dinara, $7 tanjir popare. Znate šta je popara? Meni se popara toliko jela, pričali smo o nekom live-u. Ali kad sam vidjela da je 420 dinara popara... Rekla si hvala. Pa znaš šta, stvarno od čega je prave. Tako da... Ajde da platim. Ajde da platiš, Milice se kaže. Ajde, Milice, platiš. Pa bolje da smo ostali kući, iskisu smo ko miševi. Kući ili u restoranu? Ili u restoranu. Pa kući. Kojoj? Novoj, staroj? Novoj. Baš je počela kiša da pada. Nadam se me čujete, valjda mi ovaj nije pokisao mikrofon. Prokisao. Prozuknuo. Kako ne kupismo nešto, bre, da nam stoji ovde ovako? Pa još nismo ovo. Nismo se još navikli. Ne znam šta ću pre da kupim. Nemamo kad. Gde ćemo sad? Idemo u Dollar Store tamo. Znači opet da kisnemo, a? Pa šta ćeš, ajde, bogati, pa nećeš da se istopiš. Ajde. Evo, kupit ću ti četku. Ribaću? Ne, bre, za kozu. Za kosu? Koju kosu? Pa za tu. Za tu tvoju. Ovo mi treba. Moramo danas i ovu kadu da sredimo tamo u staroj kući. Tako da nam je danas dan. Za nove stanare. Vidi, ovaj skrab daddy ima i mami sad. I mama i tata. A da, pa uvek je bilo. Skrab daddy, znači i dolarami počeli se pravi. Pa da, ali to je skupo u Costco i još i tanak. Da. U Costco ima ne znam koliko komada, nešto džabe. To, i idemo da vidimo ono što smo zamislili, da li ima. Sad ćemo da vidimo, ne znam ni gdje da tražim. Ništa je zanimljivo ova kutica sa zecom. Kad je rasklopiš onda zeka. Gdje bi to mogli da tražim? Pa pitat ćemo, ako ne možemo da nađemo. To se zove griddle. Ja mislim da to može. Pa za gde? Pa za onu sobu tamo. A da nam nije malo to. Ona rupa je malo veća.
Pa ne znam. Pa Da uzmem? uzmi. Namestit ćemo da je dobro. Da, zakrpit ćemo rupu. Smo handyman ili nismo? Ti trebalo? A nije, ovo je za... Potpalu. Za potpalu, ja mislila oni za... Kindling. Eto ti, to ti je kindling. Si ti znala da je to kindling? No. Ne znam šta znači kindling. Pa što znači kindling? Drvca. Za potpalu. Drvčić, jel nam treba ovo anti-slip tape? Ne treba. A baš je zanimljivo. Pa uzmi. Pa nemoj 2 puta mi to. Pa nemoj 2 puta. Nije bitno da li nam treba, nego da li je zanimljivo. Se igramo. Ću ti kupim budilnik. Nemoj, molim ti. Pa gledaj. Da. Vidite, tako mi, da. A sad ćemo da se posluđemo, vjerovatno, tako obično ide. Tako to obično kod nas biva. Neki holder bi trebali da kupimo za čvak, ali koji? Šta je? Bluetooth zvučnik na naduvavanje. U obliku patike. I to sve za $4-5. A što je u obliku patike, što nije u obliku ribe, na primjer? I to wireless. Zamisli se ti. Neverovatno. Nego da tražimo mi što smo se ovdje dogovorili. Ima ovako. Ovako, ima ovako. Na magnet nemamo. Pa nema neki izbor, Sloba. Ovo će da se prevali, jer ti kad zakučiš ti i mene prevališ, a ne... Ko, ja? Da. Uspe me kafom sve. Ovo bi bilo dobro, a i da zalepimo dole ovaj deo. Onu rupu. Jer ovo može se okreće i ovako i onako. Pa ajde. Čak možemo i da ga zalepimo bliže tamo staklu. Pa ajde. To i treba nam onda ta traka lepljiva. Eto. Dvostrana. Pa ne klizajuća. Svašta ima. Double side. Acrylic gel tape. Pa ovo ću crvenu, ajde. Zato što je crveno? Ne, nego zato što kaže koristi umjesto šrafova i eksera. Pa mogli smo caulking da stavimo. U kola? Pa mogli smo. Pa i to što kaže. Uzet ću ti ovaj epoksi. To. Pa i nema onda da beganja. Nema. To kad se stavi, kad se zalepi, to je to. Uzet ćemo ovu crvenu. Ne kakujemo ništa sad. Ne kakimo. Da, vidiš, ovo mi se sviđa i imam ideju i zašto. Samo da mi koja je cena. $4,5. Staklo? Da, ali to nije važno. A može bude i važno, ali mi za nešto drugo treba. Ma da, evo napunila korpu već. Ajde, ja ću ti. Ajde. Oh my god. Ne gadaj, nego ajde. Hoće da kupi bebi nešto. Da. Mislim smo ovaj snimali u jednom videu. Jesmo. Ovo su one kao jeftinija verzija Marsa, 2 za $1.25. Ali su original, znači Mars. I ja volim ove. Ovo je imitacija Twixa. Ima Snickers. Ovo ne znam čega bi bila imitacija. Koje čokolade imaju ovako? I ima imitacija Bounty-a. Nije loše ovo, lepo, samo vrtiš ovaj kokos malo duže po ustima. Jeste, ali je super. I do uveče vadiš. Ovako. Da. Ono što mi nije isto je Twix. Twix mi nije isto, malo im je nekako suvlje. A što se tiče Mars i ovaj Bounty, on 1/1 isto. Jel ima ovo kod vas dole na Balkanu koji gledate? Ne znam da, stvarno nije bilo. Kad sam ja bila, ovo je jako dobra stvar. To su neke kuglice slatke. Da, tvrde su onako, crunchy. Eto, neću više ništa ti kupiti. Nemoj. Idemo na kasu. Aha. Skranje prste s kamere. Pa već se išću pali. Pa zato ti kažem, odmah pali snimanje. Evo ga, to je stari furnace. Stara peć. Za grejanje, gledaj ti šta je to, čovječe.
Ako se neko razume, znaš ko se razume u ovo najbolje? Milica. Gosan Rakonjac. A, da. Novi filter sam juče stavila. How's going? Yeah, we just took the old one out Aha, and we're putting the new one in. okay. Are you taking care of this, yeah? Yeah, we're taking Okay. it. Yeah. Just leave it on. Evo šta se nalazi u cevima. Pa eto, oni ljudi stalno zovu za duct cleaning, a mi nećemo. A Sloba kaže nemam kuću. Nemam A on kuću. dve ima. Znate li kako su oni dosadni kad se navuku na tog čišćenje cevi? To zovu svaki dan po 2 puta. I onda im ja kažem, kad mene zovu, ja kažem ja sam beskućnik, živim u šatoru, ali možete da... A on ništa onda. Pa ja kažem, to je diskriminacija. Sad što ja živim u šatoru, da meni ne mogu da se čiste cevi, ali nema veze. Ajmo dole da imamo gde je, vidite kako su oni prostrili tepihe, Svaka čast. da ne oštite nešto. How's going? Good? Jebi ga, ide. Ide, jebi ga, da. Sorry. Gde je Sloba? Ne snimaš, no? Snim. Aha. Evo ga ovaj grejač, a? Pa to je, da, izgleda, jeste. Ma gde je Ne to znam za šta je to, ili za grejanje, ili za Ćeš hlađenje. da imaš novu limariju. Novi dakt. Ima da budeš glavni baja. Da ne zaboravimo da vratimo senzor. Da. To je Stavka. čaj. Senzor za vodu. A kako radi? Taman možemo i da pokažem. Evo, daj. Znači, mi imamo tih senzora dole 2 i gore 2. Za vodu. Za vodu. I imamo, poslije ću vam Slobo pokazati i za vatru. Evo ga. Taj i za vatru i za ugljen monoksid. Daj da im pokažem odmah. Ćeš da stisneš dugme? A oni će dobro da čuju i kako trese gore. Može da se čuje i to. Pa dobro, svejedno, sad kad budemo ovo aktivirala, čući se. Hoćeš ti ga, ne znam. Pa Ali bukvalno pljuneš. Neću da pljum, mislim, Aha, mogu samo ja ću da to- liznem prst i da stavim, Ajde. evo, samo ću Ali da... okreni ga ovako da se vidi. Da, nego samo prvo da pokažem, evo, samo je ovako blažan prst. Evo ga već je zasvetli. Jesi ga prekinuo? Pa nisam, zato što je samo vlažan. Aha. Ali, hoćeš opet, evo. Nema potrebe. Zašto sad neće? Možda zato što je već. Pa su. Da. Znači, samo da je malo vlage, evo. Neko je gore prekinuo. Da, prekinuo neko gore. I odmah mi na telefon dođe ovako poruka. Omni Shield za tu i tu adresu. Senzor za vlagu je otkriven. I pozicija je pored bojlera, pošto smo ovo sklonili. Tako da tako isto nam je i za, znači za... Protivpožarni, kad se aktivira bilo koji senzor, svaki i dole i gore se upali i mi imamo ono ispod kreveta što ide onaj deo ovako i on trese krevet, znači ne možete da ne budete probuđeni. Budi iz mrtvih. Da. Tako da, eto, to nam je to smo uzeli još kad smo kuću kupili i jako dobra stvar. I jako 2 skupa puta stvar. i jako skupa stvar. Uzeli smo na 10 godina na rate, mislim, šta da vam kažem. Ali jako dobra, 2 puta nas je spasila kad smo imali onu stanarku Kanađanku. Jednom je zaboravila mama u kupatilu vodu na najjače koja je, znači, toliko curila da je ona došla. Tamo je aktivirao se alarm i ne znam drugi put šta je bilo. Mislim u kuhinji nešto, ali glavno stvarno jako dobra stvar da vas se obavesti. Da, i sve je tu, znači, dim, ugljen monoksid. Jeste, imamo i na tavanu jedan, znači iznad plafona gore, baš na kući, u krovu i pratiti temperature i sve i kad se digne temperatura iznad ne znam do koliko on
podnosi temperaturu, odmah ti javlja da li se nešto upalilo ili nije, tako da stvarno jako dobra stvar, što kaže Sloba, jako skupa, ali opet mir neki u glavi vredi. Tako da jedan je, ja mislim, oko $500, a ovaj je, mislim, 200. Nisam sigurno, I to je sa zlatnim ovim... Prekriveno je zlato. Pa ništa, kad isplatim, hoću da izlijem i da napravim jedan zoom. Aha, sorry. Neće slonče. Neće slanču lonču, ne može, mislim, ovo je kao uđe, ali... Pa malo da ga skvizamo. Pa da, ali ne mogu, ova rupa mi je, moram da uzmem nešto šire. Stavit ćemo neki lajs. Kupit ćemo već. Još ću sad lajsnit da izmišljamo oko ovoga. Šta je ovo? Pa krpano je gaće neke. Pa da ne trese, ne znam. Pa ćeš da ga staviš za sada ili ćeš da ga vratiš? Neću, ne mogu da ga vratim zato što je $1 store, ali kupit ću novo. Stavi ga onda. Eto, baci ga. Ma ne može, ajde, Pa bok. dobro, stisću ga malo. Pa, ali šta kad ću kupim novo? Šta ga stiskaš, pomeraš, moram Pa ne novo. možeš da ga vratiš. A? Ne možeš da ga vrneš. U $1 store? Pa ne mogu nikako da ga vratim, jer oni ne primaju povrat. Dobro. Još smo tu. 10 do 3. Ne znam kad smo se javili, kad smo išli na doručak? Malo pre 12. Da. Sad idemo dalje, vi idete sa nama, ali hoćemo vam pokažemo šta su do sada uradili, što mi vidimo. Mislim, rade oni dole svašta. Ajmo Slobodan, mora da se ustane. Ajde. Čekaj da ostavimo. Mora da se radi, nema. Nema sedenja. Mi smo malo popravljali po kući što smo imali da završimo, jer nam 1. septembra ulaze stanari. Pa mogli bi da kažemo, znači sjelice smo zamenili, dasku za WC šolju smo stavili soft close, oribali smo malo pločice, Pa da, kadu, ali imamo još da tu radimo, da nećemo još da je farbamo. Kad se budemo vratili danas opet ovdje imamo još malo da je obradimo. Ventilator u kupatilu, da, pritegnuli. dotegli, pritegli. Hoće ti ostavi onaj poklopac za ventilaciju jedan ili? Koji poklopac? Pa za ventilaciju Neće, nema, dva imaju da instaliraju i nemaju više. Moramo da kupimo, da, ona je mali. I evo nam je nova rashladna jedinica. Carrier. Jesi ti, kako ide ono, ti si Slobodane pokondirana tikva. Tikva. Boga mi ima tikvice. Ima tikve, bit će tikvenik, što bi moja baba pravila. To verovatno i oca zna. I ja mislim Mila Pozivnica, oni su tamo od kude Niš. Da. Pa znaju šta je tikvenik. Da se sklonimo, ćeš da priđeš ovde? Ne moraš. Aj spojiti u časku, samo ubaciš tu cevku i... Pa onda kažu prespojila žicu i poludela. Pomešala u ribu. Joj, kaka je nova, gledaj je. Da, ako je stave na 68 i ova će crkati. Pa rekla sam im da ne smeju. Mnogo su nisko spustili stanari temperaturu, stavili na 16 stepeni i ona je radila i crkva. Sve jedno, ne kažem, to se troši pa se troši. Pitanje je bilo dana kad će i kako će, nebitno. Da, ali rekla sam im, nema pojente, ali neće nikada rashladiti na 16 stepeni, tako da nema pojente da stavljaju tako. Mislim da me je Jelena iz Amerike, iz Čikaga pitala zašto, mislim da je ona, ali neko je pogodio taj deo koji je crko na staroj klimi i jeste taj deo i imaju zamenu, ali je kao stara klima stara mnogo i oni nemaju taj freon ili tu tečnost koja se koristila onda. Ja ću odmah da vam kažem da je to sve laž, sve ja to pretpostavljam, da je njima bolje da uvale novu nego da popravljaju staru. I da kažem da su se jako izbezobrazili pre poplave, si mogu da uzmeš onu, znači furnace taj, kako god da se zove to, za grejanje, i ovu jedinicu za hlađenje za nekih 6 do 7 najskuplju $1.000, a sada ispod 15 nema, zato što su bile poplave, svima su pocrkale klime i onda dosta njih je bilo, znači prva poplava je bila 28. jula, dosta njih je, pošto je bilo vruće i to je baš ono kao hitno da se uradi, to je kao životna potreba, zamenili su im te klime i te sve furnice i te mašinerije i onda je 2. avgusta opet udarila poplava i tim istim ljudima je opet pocrkalo sve to, tako da je jedno vreme bila nestašica, sad kad više nije nestašica, sad su cene otišle
do neba. Znači, baš su se izbezobrazili, ali šta ćete? Znate kako kažu, nekom rat, nekom brat. To smo isto i primetili, sa dosta ljudi pričamo. Što se tiče tog demoliranja podruma, to jest sečenja zidova do neke određene visine i iznošenja tog smeća, obično je čovek koji je nama radio hidroizolaciju, on je kontraktor, oni to rade za $4.000. Nama je firma koja je radila to demoliranje i sekla zidove naplatila 18. To jest osiguranju je naplatila 18.000, znači 4, 8, 12, 16, pa 4,5 puta, eto. Da. Znači, baš su se izbezobrazili. To je samo, mutno. da, to je samo čerupanje. Inače, nama kroz ulicu već danima ide neki dečko peški koji je kontraktor i juri kome treba da se popravlja kuća ili da se radi demoliranje ili šta već. To vam je sad kao Jehovini svedoci, idu od vrata do vrata. I kaže, radili ste to izolaciju za vodu, s polja kao video sam ovo. Ja kažem, pa koliko naplaćuješ ti? Tvoja firma, koliko to naplaćuje za ovu kuću, koliko bi bila ta hidroizolacija? On kaže $45.000. Onaj posao što smo mi radili košta, znači sada naplaćuju $45.000. Mi smo platili nešto manje, pa da kažem skoro upola, ali eto, nemam reči. Ali šta ćete? To je što je kad mora se uradi. Da, a inače hidroizolaciju ne plaća osiguranje, nije ni nama platilo, niti će da plati. Jer to je naš problem, naša šteta. Pa da vam kaže, kod Toronto tamo i skuplje, i do 65.000. Da, 65.000 u Torontu. Tako da, eto, cene su ludilo. Tako da, eto, to vam kažem. Znači, što je bilo 6-7.000 za grejanje i hlađenje, sada je nema ispod 15. Tako da, eto, to vam je neki update i odgovor na pitanja. Da. Ne znam da li ću uspjeti da snimim odavde, ali kažu da je novi building code. Ne mogu više ove cevi, znači, od grejanja i hlađenja da idu. U stvari, mislim da je samo od ovog hlađenja. Da idu kroz kuću, kao što su pre išle, ne? Sad mora sve s polja da ide. Da. Tako da su nabušili zid ovamo iza. Ajde, cevke. I eto, to je to. Da, i da vidite da samo vam pokažem kako je majstor to izravno da bude u vaser vagi, samo ne znam do kada će ovaj pesak ovo da drži. Moj nije pezao neko blato, brate. Pa da. Ali izravno je. Zemljano. Da. I doneo ovu ciglicu, ali dobro. Ma da. Kako si ga izravno, tako ćeš i da ga održavaš. Baš tako. Eto, mi idemo dalje, idete da vidite šta idemo da kupujemo i šta nam je još u planu, nadamo se da uradimo. Rekli su nam da dođemo za nekih 2-2,5 sata opet ovde, jer na kraju svega kad oni završe moraju da idu gore da instaliraju termostat. Rekla sam da ne mogu bez mene da idu jer su gore stanari. Tako da, eto, to je to što je ostalo. Sad da sedim s njima, ne pada mi na pamet. Ima sloba preče posla. Ja? Da, da. Nisam znao, ali dobro, ajde. Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš, a i vi. Idemo. Pa dobro, stavim pauzu. Evo ga čvak. Evo je čvakerica. A čvakerica outfit znači get ready with me, GRVM. Screws and bolts. Da. Evo ga. Ja, bre, slobodane. Jel ti taj pali? I sad odakle sam ga uzeo? Aha, odakle. To mora biti ovde negdje, ako oni to imaju. Ali, aha. A nije to, čekaj. Pa može i taj. Vidiš kad ga šafiš, on se raširi gore. Jel prolazi ta glava kroz rupicu? Nema rupica, praviš sam. Ali mislim neće smetati ništa. Ne, imam ja masku posle. Kroz garnišu? Da. Imam ja masku. Znači kupujemo ove šrafove. Da, trebaju nam ovi što se šire. Bilo bi idealno ovakvi, ali manji. Jer moram ove što se šire, jer bojim se težine zavesi će da izvuče i ovo, razumeš? Da. Znači moram da imam ovo. Da, moramo mi dosta njih da uzmemo. Ali gledam... Koliko ima tu? 4. Pa treba nam bar 3 kutije. Bar 12. Pa da, i više. Da bi to bilo stabilno. Misliš 12 za sve ili samo za dnevnu sobu? Za dnevnu sobu. A mnogo je 12.
Pa dugačko ti je, bre, Milice. Metalni. Kakva mi glava. Ovo, sviđa mi se što su duže. Mogu su dosta dugački. Što ovdje lepo duvka. Tajfun. Tajkun. Tri šestine, jedna osmina puta tri, 3/16 puta 2. Pa evo možemo ovaj. Što $15, koliko ih ima? Drapery support, eto. To je to? Koliko je veličina? To je mnogo 3/16 puta 2. A sviđa mi se što su metalni, zato. Pa dobro, kako ga hoćeš, vidim kako se to radi. Ima 15 unutra, koštaju $15. A ovaj jedan je 4,5. Znači 15, ali za 12 komada. Znaš što je velika glava ova, a? Ma da, ma ja mislim da će ovo biti Okej, okej. koji hoćeš, ajde. A koja je sad razlika, šta je ovo? Large, medium, ja mislim da su nam medium okej. Uzet ću evo 3, ali neće nam 12 biti potrebno samo za dnevnu sobu. To je mnogo. I što smo našli, vidiš, skupiš ga, ubaciš i onda kad šrafamo on se širi. Da. Šlafamo. Do. Ajde. Ok, idemo dalje. Treba nam onaj griddle. Griddle. Da. Mislim isti, samo što se izlači. U Dolarami $3,5, ovdje je 15. 15. 15. Da. Side wall. Hoćemo to da gledamo kao side wall, ceiling Ma da, ili ćemo... nema veze, samo ovo veće nam treba. Veće da uzmemo? Ma da. Ovo nam je dosta, 10 puta 6 inči. Da. Ma da, to Ali pokriva. ne može da se otvori, da se zatvori. Ne može. Pa Možda ne bi bilo može dobro sve. da namestimo, da uzmemo neki koji može da se zatvori. Znaš da obično ta soba bude topla. Bude previše vrući. Da. Floor. Ovo je... Pa jedino ovako, ali ova je mala. Pa da. Ti majku. Pa evo. Misliš da ta može? Ali nema da se zatvori sad tu. Ne. Evo ovo ima. 4 puta 10. A koja je tamo bila ono što smo gledali? 10 6 puta 10. E pa nema. Ali ne možeš ta nama da stane u ruku. Čekaj da vidiš. Aha. Ne može, a? Nema šanse. E, pa evo ti. Mislim da će stane, mislim Pa da je ako ne stane ovdje može se vrati. Ja mislim da je to standard. Iskreno. Uzet ćemo, ako ne vratit ćemo svako. Ajde. Jel nema druga, evo. Da. Zatvori krila, Milice. Spusti krila. Eto, tu ćemo da uzmemo i idemo još jednu stvar da vidimo ako ima, ako mi odgovara. Evo ga i ovaj tatko što je Sloba snimao malo pre, ovaj ti je sour, kiseli tatko. Skur. Da. Ali mislim da smo i u pravom redu. Taman.
U prvom redu. U prvom pravom redu. Milica je odlučila da kupi dasku za Pa nisam. peglanje. Po ovoj ceni Ali nisam odlučila. odustaje. Pa si ti išao? Pa 135. Pa Pa daj. to sama pegla. Ne pegla sama i dalje ti peglaš, da. Ova 100, pa da, viš da su ove dve što su bile, Pa da. sve što su jeftinije otišao. Nemaju. Katastrofa. Katastrofa. Šta je ovo? Ja, ovo će mi trebati. To je na clearance. Neki organization. E, pa i dasku dobiš, gledaj za peglanje. Ma da. Pa ima na slici. I ženu dobiješ da ti pegla i slaže veš. Sve za $35. A, čovječ. To je baš dobar deal. Vidi singerica. Molim? Desingerica. Singerica. Gde si desingerica? Ništa. Gledaj, stvarno svi imaju singer, gledaj majke. Pa singer. Singer. Čovječ. Znaš da moja tetka u Crnoj Gori ima onu? Jel me snimaš da ovo? Na nogu, ono. Pa da, što ono dole. tako. Ne, nije tako. Nego je ovako. Ti moraš da sediš. I ona je, kako ti je ona, na pola joj je osovina. Znači moraš ali moraš da staviš. Ne možeš da stiskaš samo. Nije to stiskanje. Nego ljuljaš. Pa da. Znam, vidio sam. A ima i one sa strane, sa jednom nogom što. Ali ono su kao neke električne. A to su neke novije, ovo je da. stara. I mama mi ima, ali to ako uspem nekad kad budem, će da mi oduzme težinu u prtljagu, onu peglu, na ugalj. Ono što je zavrtiš ovako pa je raspališ. Jebaveć. Pa da. Ti treba ovo? Ba baš mi treba. Za Ima moja šivenje. drugarica. Drugarica ima alat, a drug će da mi šije. Ha! Ništa od daske. Pa ne mogu da dam $30 za dasku, stvarno ne mogu. A No. treba mi. No, što je mnogo. Sad nemam na čemu da peglam. Imala sam onaj staru komodu, na njoj sam peglala, na ovoj ne pada mi na pamet. Ili na stolu novom, pa sam luda. Idemo dalje. Idemo. Reče Slobo u posljednjem kadru, idemo dalje. A vama je sljedeći, to jest ovaj kadar, posle 2 dana. Zašto? Nismo još spremni da pričamo o tome. Priču ćete čuti, to je sigurno, ali u ovom momentu ne. Na proleće. Pa ne na proleće, ali ću vam ispričati samo kad sve ovo, kad ta priča bude juče i kad bude imala srećan kraj. Neću ništa da spominjem i ne mogu da pričam jer sam pod stresom. Idemo na lepše teme. Vidite kad vas muž voli pa vam prostre ovako. Nije baš ja volim ovu nijansu crvene, pa nemojte, molim vas. Evo, izvolite. Hvala, možete da pođete samo. Ovo je naša klima. Imali smo svečano otvaranje, presečeni su. Naša klima je, isekli su je iz razloga. Slobodane, ja sam bila na poslu. Pa nema mikrofon, ali pričajte i bolje. A ne znam bila. Pa ne čujem, a šta? Aha, zašto su isekli? Zato što nije neravna, ne stoji na ravnom i neće. Neće se čuti. Aha. Neće biti uskoro da stoji na ravnom, pa su je onda otkačili zato što su nama menjali taj furnace ili tu mašinu koja greje i koja pokreće ventilatore i sve, pali motore, turbine i ostale stvari. Ne znam kako se uopšte to prevodi na naš jezik, ta furnace. Nebitno. Tako da je klima otkačena za sad vremena. Mi evo vidite da smo u duksericama, leto nam je ne još zvanično, ali vrlo sigurno da se bližimo kraju. Kiša je padala, vidjeli ste evo koliko je zemlja upala, kao da je Mojsije razdvojio na pola. Kako su ovo rupe, bre? Pa to je od pre, znaš da smo to gledali kad smo gledali da ćemo da pravimo ono što ćemo da pravimo, već smo pričali o tome. Da od onolike zemlje još će da nam zafali. Verovali ili ne. Nebitno, i idemo do podruma da vam pokažemo šta su nama ugradili od klime. Mislim da u nekim videima imamo kako je izgledala, pošto nam je naša crkla. To, papi. Zanemarite nered zato što ne može da bude red. Ha, kakva mašina. Nova, a?
Ganjc. Ganjc. Se kaže ganjc ili ganc? Ne. Tako da, eto. Šalim se ovo za plin. Evo, instalirana je avgusta 24. Ne znam šta bi drugo da. Čekamo za klimu da može, rekli su kada, što se tiče te rashladne jedinice, kada budemo završili sa svime, ili će da dođu da je zašafe u zid, jel? I da stoji. Da. Što se meni ta ideja baš nešto i ne sviđa. Pa kad je ono napravimo ravno da bude, stavit ćemo. Da, onda ćemo je staviti i nek stoji na zemlji, ne bi ja na zid ništa šrafila. Na temelje ništa ne ide. Ni saksija cveća. Jeste. U staroj kući su nam zamenili i rashladnu i tu grejnu jedinicu, to je sa ovaj furnis, već sam pričala. Stavili su manji model. Nismo zadovoljni. Za sada, eto, za dan koji je prošao, nije iste jačine kao što je bila stara. Ne znam da li je do ovog dela ili je do onog dela što je rashladna jedinica, pošto je manje, videli ste u prethodnim kadrovima videa, mislim da smo snimili. Nismo ni sigurni šta smo sve već snimili od početka ovog videa, jer eto, tako se to svašta nešto izdešavalo. Uglavnom, ne znam šta bi još više rekla. Gore imamo jednu novost, da vam pokažem. Koju ja sam zaboravila? Termostat. Da, termostat. Ajde, i gore nam pokažemo šta još imamo novo. To smo kupili još, pa ima 2 meseca, ja mislim. Da. Milica prva, izvolite. Malo ti nakrivo, bre, ovo. Pa ispravi je. Pa neće da stoji. I tada! Termostat, Ecobee. To su nam tamo, mi smo to kupili, kažem, imamo sigurno 2 meseca i više. Nikako da instaliramo i onda se desilo sve ovo sa poplavama. Crkla klima. I danas kad su bili na meniju, ja kažem, Slobi lepo pa zamoli čoveka da nam to zameni. I eto, on nam je tamo povezao. Ne moramo mi da se mlatimo, mada ima sve na YouTube-u i na onoj ChatGPT, sve ti kaže. Pa onda dikili kontakti, posle bude šta bude, koga ćeš da tužiš, ChatGPT. I to su vam te novosti, ništa drugo nemam. Da vam kažem, ništa se posebno nije desilo, ja radila danas, oni su uvek kad se dešavaju neke stvari, ja radim. Sve propustim. Tako da, drugari, eto, proveli ste deo dana sa nama, dobar deo dana. Odjavu videa smo snimili dan i po kasnije, zbog tih nekih dešavanja manje lepih o kojoj ćemo pričati sigurno vrlo uskoro, ali samo da se završe. I ne znam šta bih vam još rekla, sem da do nekih sledećih avantura, novih, lepih, manje lepih, ostajte dobro. Ćao!